misli da u kontekstu Srbije, kao što se već tu navelo, je ovo pionirski poduhvat, ali nama jeste isključivo fokus bio na lokalnu zajednicu. Ako se sjećate ovih projekata sa mini hidroelektrana koji nisu se baš svidjeli lokalnoj zajednici, naša ideja je bila sa ovim projektom da zaista obnovljivi izvori budu na korist lokalnoj zajednici. I u tom smislu nama je celo vreme ta misao vodilja bila i da uključimo građane, da podrže ovaj projekat kroz vlastite donacije, da podrže jednu priču koja je zaista energetika iz jedne ekološke perspektive i koja zaista služi razvoju lokalne zajednice. To nam je celo vreme bio nekako pogonsko gorivo zbog kojega smo. Znači, jeste fokus lokalni, ali mislim priča je daleko šira i ovo kao što se već naznačilo, ovo može biti jedan fini projekat za daljnu multiplikaciju. Kampanja je trajala mjesec dana, iskreno da kažem, bilo je malo gusto, mislim, jako je tu puno stresa, nije baš lako ni da ljude molite za pare, ali ljudi su prepoznali ideju, zaista zato što mislim da je Stara planina nekako bila okidač za pokretanje ekološke svesti u Srbiji, jer prvi ovi protesti u Pirotu koji su se desili zbog mini hidroelektrana su nekako ljudima zaista osvestile važnost čuvanja životne sredine i da zaista i ove lokalne reke na Staroj planini moraju da ostanu na korist lokalne zajednice, a ne da se tako da se prirodni resursi koriste samo nekolicina investitora. Tako da u tom smislu zaista to ovo jeste i mogu reći projekat od nacionalnog značaja, možda ne zvuči skromno, ali neka bude tako.